Zbog svog gosta neću imati vremena i dogovor je da nema pitanja, ali ja sam zaboravio, zamolili ste me da nešto kažem o Crnoj Gori. Ja ću samo reći da mislim da zaista postavljam pitanje čemu sve to služi i hoćemo li da imamo neke pozitivne stvari u našim međusobnim odnosima ili ćemo ili će stalno da postoje neke priče o tome da Srbija narušava nečiji identitet i sve ostalo. Mi, to je najbliža nama država, i bez obzira da li se neko izjašnjava kao Srbin ili se izjašnjava kao Crnogorac, mi želimo bratske odnose i prijateljske odnose. I onome što nas spaja i onome što nas razdvaja. Da budem iskren, ne znam, možda i naš identitet ugrožava to što u mnogim našim delegacijama ima mnogo ljudi iz Crne Gore. Ili što na svim našim veseljima i svadbama se čuju crnogorske pesme. Pa nismo nikad podneli ni jednu krivičnu prijavu protiv toga. Ili je to možda više pitanje za mog kolegu, jer ne znam da li su izašli iz rata sa Japanom. Hvala vam.